I ja sam tada došao, znači, došao sam u nekim pocepanim patikama i oni su počeli se smeju, znaš, moj prvi trening. Onako polu raspale su neke bile. A u stvari to su najbolje koje si imao. To su najbolje koje sam imao. Znaš kako, mi smo od Naftagas Prometa dobijali isto stare polovne patike od ovih prvotimaca, onih malo ono razgaze. Znaš, rasture ih i onda nama klincima daju i šta ćeš, znaš, moji roditelji, mi su bili u situaciji, mi kupe Nike, Jordanke, nisu postojale tada u to vreme, jel? Ja sam u takvim patikama otišao, znaš, i onda sećam se, pošto je Reebok bio sponsor nama, kaže Kostas Politis, trener ekonomu Dimitrisu jednom, znaš, sad mu velikom prijatelju, kaže, donesi mu patike, znaš, i ovaj mi donosi iz ekonomata, crne 15-tice, pošto ja nosim 49,5, La Pump sa onom pumpicom gore jeziku. Sećam kao se, naduva da, se ovaj jezik, znaš. Imao sam te, sećam crne, se. Da. I narančasta loptica kao pumpa, da, znaš, da, košarkaška. Ja kad sam vidio, rekao, za mene, kaže da ja završio trening, a tad mi je mama bila došla da potpišem, sam bio maloletan, znaš, i ona je bila u hotelu, ja uzmem patike pod mišku, znaš, idem i ovaj viče, kao Avrio, kao to, sutra je Avrio, znaš, kao ostavi, znaš, patike tu, kao pa sutra si tu, kao imaš trening, znaš, kao dobiješ garderobu, sve, znaš, ne nosiš ništa, profesionalni klub. Rekao, ne znam ja da li se ja sutra trudim mami da pokažem kakve patike sam